Dragi gledalci, u ovoj epizodi pogledat ćete intervju sa našom dragom prijateljicom Jelenom iz grupe Zana i njenom ljubimicom Koku. Zahvaljujemo se našim prijateljima iz Husa, modnom ateljeu Inkognito koji se pobrinuo za moju haljinu, a za šminku i frizuru Akademija Purity. Uživajte! Dragi gledalci, veliko mi je zadovoljstvo što u današnjoj epizodi ugostili našu dragu prijateljicu Jelenu iz grupe Zana i njenu ljubimicu Koko. Jelena, zdravo. Za početak, možeš li da otkriješ našim gledalcima kako je Koko ušla u tvoj život? Prvo pozdrav svima, ljubiteljima životinja. Koko je u stvari ušla u moj život kao uteha, pošto sam ja pre toga 8 godina imala pudlu, srednju pudlu koja se zvala Dora. I ona je, nažalost, naprasno otišla, naime, u januaru mesecu je ujeo krpelj i to mi, naravno, nismo ni znali dok se sve nije izdešavalo. To je bila onako za mene jedna velika tragedija, jer sam ja smatrala nju za članom porodice, naravno, a s obzirom da su pudle poznate po svojoj inteligenciji, onda možete zamisliti šta je to za mene bilo. Tako da sam se ja nekih mesec dana stvarno iskreno budila u suzama i pokazala se u jednom momentu moja prijateljica, koja drži salon, je rekla: e, slušaj, dolazi jedna mnogo fina ženica kod mene, ima mužjaka i ženku maltezere i, kaže, dobila je dve ženkice i mužjaka i ona ne želi da proda, ona želi da pokloni štene idealnom gazdi. A kaže, ja znam da si ti idealan gazda. S druge strane, jednog dana ti prosledi dalje, pa ako bude tvoje dete imalo svoju decu, onda ti prosledi dalje dobrom gazdi. Što ja mislim da je genijalna stvar, bez obzira na rodovnike, bez obzira na sve, mislim da treba usrećiti i druge ljude, ali zaista, evo, dan danas se ja čujem i viđam sa njenom prvobitnom mamom gazdaricom i znam što se dešava i sa njenom sestrom i sa bratom i sa tatom i sa mamom, sve znam, tako da se mi ono čak i družimo i dobro, jedno lepo prijateljstvo je nastalo iz svega toga. Tako da je Koka ušla praktično kao uteha u moj život. Moram iskreno da priznam da se u početku malo sam imala otklon jer sam još uvek bila tužna, ali brzo je ona našla mesto u mom srcu. Sad to nije ono mesto koje je imala moja Dora, ali jedno drugo mesto, jer ona je toliko umiljata i toliko druželjubiva i toliko onako mala, sitna, slatka, kako čovjek da ne voli, mislim, prosto. A drugo, s obzirom da došla se bukvalno 42 dana, ja mislim da ona ni ne zna nikog drugog sem Žiki i mene, kao u tim prvim danima, to je ostalo negde urezano u sećanju, tako da ona konstantno u mom krilu. Da, da, i kao što možemo da primetimo, ona zaista ima jedan damski izgled i damski stav. Pa dobro, sa šta ćemo, to je tako, mislim, ume ona da, ima ona te neke faze gde apsolutno nije svesna koliko je mala, pa onako počne se pravi važno pred nekim psima koji su ovoliki, pogotovo kad je mužjak u pitanju, onda i tog mužjaka otara tamo negde. Pre neki dan je pitbull bio ovde na ćošku, ona se tako lepo razračunala sa njim, jer ima taj lajavi, piskutavi glas, pobego je glavom bez obzira, ali uglavnom je dama, moram priznati. Da. A kako je Koko dobila tako interesantno ime? Evo, nisam joj ja dala ime. Naime, jedan od uslova da ja Koko povedem kući je bio taj, pošto gazdarica ima ćerku koja je u to vreme imala 4 godine, ona je imala test koji svako od nas morao da položi. To su bila dva pitanja, odnosno pitanje i zahtev. Prvo pitanje je bilo da li ću ja njoj da kupujem i da šijem džemperiće i šalove i kape, što sam rekla naravno da hoću, tako da ona zaista ima gomilu, pošto ja između ostalog i štrikam, pa sam je pravila čuda neka. A drugo je bilo da joj ne menjam ime i da ostane Kokone u rodovniku Nela, inače. Ali ko ostalo je Koko, meni je to slatko, tako da, mislim, zovemo je Koko, Kokica.
kad se naljutimo kokoška. Znači umeti da se naljutite na nju. Pa žao mi, mislim, ona je ona možda dva puta dobila tamo po repiću, ali to vrlo, mislim, ne mogu, ona stvarno nema ni 4 kile, deću da svašta, mislim. Toliko sam nežna prema njoj da je na granici razmaženosti, ali ovaj, zašto je imam nego da je razmazim? Da, svakako. Rekla si malo pre i da u jednom neformalnom, ajde da kažem, ovaj razgovor, da trebaš da je vodiš i kod frizera. Koliko ti je to bitno vezano za koko, eto, da je stilizuješ, da je vodiš kod frizera, da tako, eto, prosto zaista vodiš računa o njoj? Pa, oni su praktično psi, maltezeri su psi koji bi trebali u principu da imaju tu dugu dlaku. Čak i znam ljude koji svoje pse koje vode na takmičenja, to je to grooming baš onako profesionalno, pa čak i oni sami se ovaj, naviknu da rade neke stvari. Međutim, to su psi za izložbe. Meni je žao, sad ja nju da maltretiram, da je pakujem svako malo, znate ono, pa uvrte, pa stave da. Kese, pa ne znam. Ona je meni moj pajtos, i ovaj, ali opet s druge strane ja nju ne mogu sama da šišam. Ja nju kupam jednom nedeljno, mislim da je to sasvim dovoljno, bez obzira što nam je grad drastično prljav, noge perem svaki dan. Čak ima, evo nisam ponela da vam pokažem, čak ima dva para gumenih čizama, ovako malih, koje recimo kad je kiša, ljudi me gledaju kao da sam luda, ali zaista nije tako. Jer ovaj, ovi što ja kažem niskopodni psi, zahtevaju malo veći tretman što se tiče održavanja, ali je divna stvar što nema mirisa. Zato kažem, ovi su psi idealni recimo za stan i za ljude koji imaju alergije. Njima se dlaka ne linja, oni se ne osjećaju, vrlo lako se navikavaju na kućne uslove života. Jedino to što morate da im eto perete noge, da ih kupate s vremena na vreme, tako da se ona navikla i na fen i na četku, ja to uradim čas posla, ali da je šišam, to već prepuštam stručnjaku. Prepuštam profesionalcima? Naravno, naravno. Mislim, ne bi ja sada se igram tu nešto mnogo. Kako provodite vreme, eto da kažem, jedan dan, s obzirom da sigurno imate jako puno obaveza, da li ona možda ide sa vama ili... I trudim se, evo, trudim se maksimalno, recimo, i kad idemo negde, sad ćemo recimo ići na more, u hotel koji je pet friendly, i divna stvar je, i to sam tako pametno uradila što sam je naučila, ja sam nju navikla od malih šapa ovaj, na pelenu. Ona ima u kupatilu svoju pelenu koja se menja s vremena na vreme, naravno. Četvrtastu pelenu i njeno mesto, gde ona recimo u pola noći kad joj prigusti, ona skoči s kreveta, obavi svoj i vrati se, mislim, ništa to nije. Tako da gde god da idemo, ja nosim pelenu i ona tu nikad neće obaviti nigde drugde sem na peleni, mislim. To sam savjetovala mnoge vlasnike tih malih rasa. Naviknite na svog psa na kraju krajeva kad su velike vrućine, velike hladnoće. To su mali psi koji su vrlo podložni i prekladama i čemu god. Što bi ja nju maltretirala? Njoj je veće maltretiranje da ja nju obučem pa po ciči zimi, po snegu i po bljuzgavici, da je teram, da ne znam, obavi to. Kada ona to može samo da uradi kući, brate. Na kraju krajeva to je njen dom, mislim, mora da ima da ide u WC. Foresto ogrlice nas štite od buva i krpelja do 8 meseci. Srećom, Foresto ogrlice su vodootporne, što je praktično za sve pse koji vole da budu ceo dan na polju. Polimerni matriks Foresto ogrlice konstantno otpušta nisku dozu aktivnih supstanci za kontinuiranu zaštitu. Sjajno, zar ne? Pitajte vašeg veterinara za Foresto ogrlicu. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo, indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na veterinarski lek, posavetujte se sa veterinarom. Za halapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, grižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso.
Nalazimo se u Vili Rokoko u Beogradu i tu je sa nama naš deki nutricionista koji je opet za nas spremio savete. Deki, zdravo, naša današnja tema je kako da kupovinom kvalitetne hrane za naše ljubimce u stvari uštedimo. Dakle, pozdrav Nataša tebi i vašim gledocima. Ono što ćemo danas da kažem ispričamo, to je vezano za visoko kvalitetnu hranu i za samu svarljivost hrane, zašto je to bitno, kako to utiče na sam džep vlasnika, odnosno da je u stvari poenta kupovinom visoko kvalitetne hrane, visoko svarljive hrane, vi faktički negdje i uštedite novac. Kako se to realizuje? Tako što visoke kvalitetne hrane se daje manje u obroku, ona traje onda duže od one nisko kvalitetne, odnosno manje kvalitetne, manje svarljive. Šta to znači visoka svarljivost hrane? Visoka svarljivost znači da su sami elementi kvalitetni, visoko kvalitetni, da su svi sastojci u hrani sertifikovani i da je u stvari protein u većem procentu iz mesa. Da je sama hrana izbalansirana, da je taj odnos proteina, masti, ugljenih hidrata, minerala, vitamina i antioksidanata u hrani dobro izbalansirano, da je hrana kvalitetna i da utiče na samo zdravlje ljubimca, odnosno da ljubimac živi... A nisko svarljiva? U ovom slučaju pas jede kvalitetno i u manjem obroku mu je dovoljan nutritivna vrednost, u onom drugom slučaju kada je nisko svarljiva potrebno je više nadomestiti hrane, samim tim hrana je i manje kvalitetna, brže se taj džak potroši u odnosu na ovaj i vi u nekom periodu faktički potrošite isto novca, čak i uštedite, a pas jede manje kvalitetnu hranu i živi manje kvalitetno. Kako mi sad da znamo u stvari kako da pratimo našeg ljubimca da bismo znali da li je ta hrana visoko svarljiva kao što bi trebalo da bude? Da, visoko svarljiva hrana, odnosno ta svarljivo se ne navodi na deklaraciji, te kupac ne može da zna adekvatno koliko je neka svarljiva, ali sa druge strane opet može to da sazna iz same deklaracije na džaku, znači ukoliko se manje daje u dnevnom obroku, hrana je više svarljiva. Više svarljiva hrana je kvalitetnija, sastojci su kvalitetniji, znači opet ima onu veću nutritivnu vrednost, u manjem obroku je dovoljno su nutritivne vrednosti, nego u manje svarljivoj hrani, i može da isprati, znači, samu stolicu psa u šetnji, što je i preporučljivo naravno, jer tako i pratite i samo zdravlje vašeg psa, ukoliko je stolica manja, znači ta svarljivost je veća i to su neke dve stvari gde vlasnici ljubimaca mogu da isprate, da kažem, samu svarljivost hrane. Šta PUS-e, ti kao predstavnik PUS-e, u stvari šta vi imate da ponudite od proizvoda koji su visoko svarljivi? Tako, PUS-e inače ima hranu koja je visoko svarljiva. Pod visoko svarljivom smatramo u proseku 90% je svarljiva hrana, čak ima proizvoda koji su 92% svarljivi. Inače u svetu se smatra da za sve hrane koje su preko, odnosno iznad 80% svarljive, da su kvalitetne. U HUS-u volimo da istaknemo da je ta svarljivost u stvari produkt tri stvari. Jedno je kvalitetan sastojak, formula i da kažem mašina koja proizvodi daju tu svarljivost visoku, ne samo u HUS-u nego u svakoj hrani, ali ta visoka svarljivost je produkt samog kvaliteta. To znači da pas u dnevnom obroku jede, može da jede, znači pas do 40 kg za 100 dinara dnevno, oni manje kuce i za do 50 dinara dnevno. U HUS-u svi vlasnici pasa dobijaju proizvode besplatno na kućnu adresu i tradicije 30 godina, odnosno 30 godina iskustva, dobijaju i savete oko ishrane i to je nešto što HUS-e generalno razlikuje od ostalih proizvođača i jedini u svetu generalno tako posluje. Hvala puno. Deki, još nešto za kraj, da li imamo da dodamo? Ovoj temi može dugo da se priča. Nešto? Tako je, može da se priča. Mi ćemo dodati da sve sastojke, sve proizvode i cene vlasnici pasa, odnosno ljubimaca koji su zainteresovani, mogu da pogledaju naše sajte www.huse.rs. Mogu da se obrate i na tamo navedene telefone ako imaju nešto da pitaju.
mogu i da dobiju besplatne uzorke na kućnom dresu da se uvere, jer mi iz Huseva volimo da ljubimac prvo proba. Ako to ljubimcu odgovara i vlasniku, nastavimo saradnju i možemo da se pohvalimo da 90% vlasnika pasači i ljubimci probaju, ostanu da jedu huse i vrlo su zadovoljni. Eto, vidjeli smo i u prethodnoj emisiji neke od njih. Hvala puno, Teki. Eto savjeta kako da za isti budžet dobijete bolji kvalitet. Nalazimo se na Veterinarskom fakultetu, mesto na kome vlasnici životinja najčešće traže pomoć sa svoje ljubimce i druge životinje. Sa nama je naš doktor Milan Hadžimilić, inače je specijalista oftalmologije. Tako, doktore? Jeste. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste danas? Umorno, ali dobro. Kažite mi kako je ovde na fakultetu. Znamo da ljudi često kada imaju problema sa svojim ljubimcima, pogotovo s očima, da dolazi da se obraćaju vama. Bar se tako priča po Beogradu, ovde koliko sam ja čuo. Jeste, već dugi niz godina se bavim ovom oblašću. Ja sam primarno docent na hirurgiji, bavim se znači hirurgijom, ali već dugi niz godina jedno dodatno usmerenje u početku hobi, a kasnije mnogo ozbiljnije. Zaintrigirale su me oči, o kojima sam jako malo znao, i kasnije sam se usmerio ka očima. I to je sada moj primarni cilj i želja da pomognem našim ljubimcima koliko je to moguće iz ove oblasti. Sada znamo, uglavnom vlasnici kada imaju problema stvarno najčešće dolaze ovde na Veterinarski fakultet? Jeste. To je sa jedne strane ranije bilo primarno, međutim sada postoji naravno veliki broj privatnih ordinacija koje se bave svim i svačim, rade određene stvari bolje, drugi ne tako, ali primarno je da svako od nas se bavi određenom oblašću što bolje može, a to se ne može ako se ne usmerite dodatno, mislim, na specijalizaciju i subspecijalizaciju. Znači, ovo je već ne samo specijalizacija, nego neka vrsta specijalizacije u okviru veterine. Znači, ako želite da postignete dobre rezultate, morate da suzite priču, da se koncentrišete, da se fokusirate na određenu oblast, da ćete dati bolje rezultate. I to preporučujem u svakoj oblasti. Mislim, to je na neki način primarni cilj. Da, ne samo vezano za veterinu. Dakle. Sada, što se tiče ove konferencije koje pretpostavljam da imate i posećujete po inostranstvu, koliko je to različito u inostranstvu, koliko je kod nas? Pa, da vam kažem, velika je razlika i kako u inostranstvu, tako i kod nas. Znači, imate kvalitetnije simpozijume, kongrese, kurseve i imate manje kvalitetne. Negde možete dobiti veoma dobre informacije, a negde možete samo da provedete vreme više turistički. Ja bih preporučio isto tako da se koncentrišete na nešto što je kvalitetnije, a sve što je kvalitetnije, naravno, i košta. Morate da uložite određene sredstva da bi dobili određeno znanje. I naravno, još bolje je otići negde na usavršavanje u inostranstvu. Preferiram Severnu Ameriku, naravno, neke strice. Doktore, kažete mi, da li vi imate neki slučaj za vas da je poseban koji biste izvolili? Pa, ne bih imao ništa posebno. Toliko je slučajeva da bih potrošili mnogo vremena. Da... Ajmo nešto najteže što vam je bilo. Najteže su odluke šta uraditi kada se nalazite u bezizlaznoj situaciji. Odnosno, ja ću vam reći da nekad nije ni najtragičnije izgubiti vid, zato što životinja je živa i može da... Ima drugo čulo. Baš tako. Ali to je tragedija za životinju. Mi smo najsrećniji, ona je najsrećnija ako može da vidi svoje okruženje. I onda nekad najprostiji slučaj može da bude komplikovan. I ako uspete da omogućite životinji da vidi, to je najveća sreća. Mislim, najveća sreća i za životinju, i za vlasnika, i za vas kao... Koliko su... Izvinite, doktore, sad. Koliko su česti problemi sa očima?
Veoma su česti. Mislim, na prvom mjestu ima dosta, naše životinje su veoma aktivne, da kažem čak i proaktivne u ovom okruženju i veoma često dolazi do različitih povređivanja na prvom mjestu. Drugo, velika koncentracija životinja u okviru jednog okruženja, kao što je jedan veliki grad, dodir sa različitim psima, mačkama i tako to, koji ujedno mogu da nose određene uzročnike, tako da mogućnost zapaljenja, odnosno infekcije, je veoma veliki. I prenošenja veoma lako. Tako da imam, to je sa jedne strane, sa druge strane imamo veliki broj oboljenja koji su bazirani na imunoposredovanim oboljenjima, odnosno autoimunim oboljenjima, pod uticajem različitih alergena. Tako da, kao što mi imamo problema sa alergijama, verujte, oni imaju dosta. I tu su uključene i oči, i koža, i tako dalje. Tako da bih izdvojio na prvom mjestu povrede, zatim određene vrste infekcije, na kraju autoimuno oboljenje. Naravno, spektar oboljenja oka je veoma veliki. I to kada uđete, a niste se bavili time, to vam je ko Pandorina kutija. Otvorite, ne možete da verujete čega sve ima. Dakle, doktore, ovo je klinika za hirurgiju, ortopediju i oftalmologiju. Da li ovdje ljudi mogu da dođu? Da li mogu, ako imaju neki problem sa očima, sa kucama, sa svojim životinjicama, da dođu i da ovdje potraže pomoć? Svakako, i svi su dobrodošli. Ja ovom prilikom želim da pozovem sve pacijente i buduće pacijente koji budu imali problema sa očima, mogu slobodno da dođu na kliniku, odnosno katedru za hirurgiju Veterinarskog fakulteta. Ovom prilikom želim da pozovem i kolege, pogotovo mlađe, a i starije, u želji da sprovedemo jednu dodatnu edukaciju i poboljšamo kvalitet usluge u ovoj oblasti. Doktore, pošto ova katedra, samo još vas pitam, kakvi su ovi mladi studenti, kakve su vam mlade nade? Pa, da vam kažem, dobre, ima različitih i studenata i ljudi, ali u posljednje vrijeme generacije su sve bolje i bolje i sve se više interesuju za ove oblasti. Eto, čuli ste, ukoliko vaša kuca ili vaša bilo koja životinjica ima problem sa očima, može da se uputi upravo ovdje kod našeg doktora Milona Hadžimilića, Veterinarski fakultet, klinika za hirurgiju, ortopediju i oftalmologiju.
nekada davno živeli su buve, krpelji i komarci. Ali mi smo pronašli Advantix koji štiti od parazita i smanjuje rizik od krpeljske groznice i lajšmanioze. Advantix je veterinarski lek. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa vašim veterinarom. Za halapljive, za izbirljive, da zaseti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, grižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. To je još jedno izdanje emisije TV Pet Friendly. Zahvaljujemo se našim prijateljima iz KUS-a, modnom studiju Inkognito, tržni centar Piramida, koji se pobrinuo za moju haljinu, a za šminku i frizuru Akademija Purity. Do sledećeg viđenja, veliki pozdrav i svako dobro.